Ja se osjećam stabilno i mislim uvek to kažem. Ovo je u spokoju. Smatrala sam da na meni nije samo pravo da se kandidujem i da budem birana i da budem lice kampanje, već i odgovornost veća nego svih drugih da se za ovo izborim. Pošto sam naravno shvatila da institucije kao saučesnici u Srbiji ni sigurno nisu adresa koja će reći da krali smo. Jedini način je bio ova vrsta alarma na međunarodnu zajednicu sa ciljem da se formira međunarodna komisija sa posmatračima, sa pravnim ekspertima, da se izvrši revizija ovih izbora. Ta mladost koja svako veče dolazi ovde zaslužuje da im ostavimo bolju zemlju. Moje starije dete je takođe student 2. godine medicine i kada ih čujem da se spremaju da odu iz Srbije zbog političkih razloga, naravno, ja stvarno ne mogu da živim s tim. Kompanija mora da ispuni sve zakonom propisane. Ovo je 8. dan kako sam u štrajku. Ja sam se odlučio na ovo osim kao vid podrške Mariniki Tepić, kao neku vrstu krika, jer mi dolazimo u situaciju da ukoliko ne uradimo ništa povodom ovoga, mi sledeći put pa nećemo imati izbore. A odnosno ti izbori će biti potpuna farsa. Ja verujem u ovo što radim i nekako je moja ljudski nagon, instinkt bio za to da prosto mora nešto da se uradi, jer ovu nedelju nisu bili izbori, ovo je bila organizovana krađa. Sada nam već krv vade i 2 puta dnevno, imamo nadzor lekara. Pa sam se malo šalila sa lekarima. Juče hteli su da mi podvale proteine intravenozno, koje sam odbila da primam jer je to ipak neka vrsta hrane. Sad gledate da nećete ovdje na ovu godinu. Vidjet ćemo.